Grand Prix nagradu, prvi put dodeljenu na Mini Tini Festu u Staroj Pozavi, osvojila je Teodora Aleksandrovski iz Stare Pozave u konkurenciji 13 solista u Tini kategoriji. Osjećaj je super i presrećna sam zato što ja sam prva sam koja sam osvojila ovu nagradu i jako mi je drago zbog toga. Prvu nagradu na ovogodišnjem festivalu u Tini kategoriji stručni žiri dodelio je Bojani Milanović iz Vojke. Bilo je vrlo zabavno učestvovati na Mini Tini Festu i... Bilo nagrade tre? Jeste, tri nagrade. Za razliku od Bojane, kojoj je ovo bilo šesto učešće na Mini Tini Festu, Sonji Žunić iz Stare Pozove, pobednici u mini kategoriji, ovo je bio prvi festival. Sad se osjećam predivno i sav taj trud što sam uložila, taj trud je se isplatio. Dodeljene su i druge, treće i posebne nagrade i nagrada za scenski nastup. Na festivalu je bilo dosta dueta i trija zbog velikog broja talentovane dece, a za 15 godina festivala bilo je oko 6000 učesnika i nastalo je preko 300 novih dečjih pesama. Naravno da nisam mogao da odbijem mnogu decu koje su talentovana, koji gledaju u mene ono biti ili ne biti. Kao na život i smrt, taman posla. Pa nisam ja ovde baba roga, ja sam ovde samo da pomognem da zajedno napravimo što je moguće bolji festival. Otuda je bilo i trija i dueta i svega, pa to je u tome lepota u masovnosti. Najdužu tradiciju festival ima upravo u Staroj Pazovi i održava se od početka u kontinuitetu. A po rečima načelnika Odeljenja društvenih delatnosti, kulture i informisanja Željka Šolaje, lokalna samouprava će i u buduće podržavati i finansijski pomagati ovaj festival dečje muzike, koji je u svakom pogledu primeren deci. Ovakvi i slični obrazovno-zabavni programi danas nedostaju i na televiziji. Televizijski centri su se takmičili ko će napraviti bolji televizijski program, a danas je u stvari niko o tome ne razmišlja. Taj način, kritičari se ne osvrću na dečije programe, niko ne zahteva minutažu, atraktivnost, zabavno-edukativne programe, tako da je to u stvari zabrinjavajuće. U revijalnom delu nastupile su prošlogodišnje i nekadašnje pobednice Mini Tini Festa, danas nastavnice muzičke kulture, koje neke nove klince sada spremaju za ovaj festival.